najavimo naredno kolo koje će da bude jedno od većih izazova u ovoj sezoni. Dolazi nam objektivno favorizovani Vršac. U ovoj sezoni imaju 12-5 skor, pa za početak, ako možemo kragujevačka javnosti da predstavimo ekipu koju ove sezone još nisu videli u Hali Jezera. Kakvu igru igraju ovaj? Pa, Vršac je jedna izuzetno dobra ekipa, jedna mlada ekipa, igraju dosta te neke tranzicije, idu stalno na ofanzivni skok, tako da ima dosta igrača, 98. 97. godište, igrači koji su bili u Zvezdi i u FNP-u, jesu objektivno jači od nas, ali definitivno nećemo ući u utakmicu sa ciljem da se predamo odmah, ćemo da pružimo što bolji otpor i ako budemo bili u prilici na kraju da izađemo kao pobednici, što da ne. Šta bi mogla da bude njihove slabe strane? Dobili su ih Dunav, OKK i dobar Dinamik, dakle nisu nepobedivi u gostima. Pa nisu nepobedivi, ali imaju tu neku dobru seriju iza sebe. Dobili su Mladost, dobili su Vojvodinu, pre dva dana su dobili Primorsku. Igraju na dva fronta, možda su malo umorni, vidjet ćemo, mi moramo pre svega da uđemo koncentrisanu utakmicu i da probamo da držimo tu koncentraciju za sve vreme te utakmice, 35-40 minuta. Ja mislim da ćemo mi sebi biti najveći neprijatelj te utakmice. E sad upravo naša sastava, dakle, dugo se priželjkuje taj brejk i nikako da se desi na gostovanjima, a ovo poslednje je bilo otprilike od očaja do posle jedna od najuzbudljivijih utakmica i možda je prava šteta što nismo doneli te bodove. Kako je protekao ovaj poslednji meč i s kakvom energijom možemo da uđemo u naredni? Pa da, to je bilo što je bilo. Dve utakmice smo dobili na sekund pred kraj, dve utakmice smo izgubili, mogli smo i da izgubimo sve četiri, mogli smo i da dobijemo. Bilo što je bilo, to je za nama. Obavili smo neke razgovore, mislim da ćemo da se podignemo svi kao ekipa i da pokažemo da imamo karakter, da zbijemo redove i da izađemo kao tim. Iako rezultatima ne privlačimo širu javnost, ali postoji jedno konstantno jezgro na tribinama, Krvevčani dalje veruju u ovaj klub, ako može jedno obraćanje njima i za ovo što do sad predstavlja podršku, a i kao poziv za narednu utakmicu. Pa ja mogu da kažem da ćemo i za ovu narednu i za svaku utakmicu u budući stvarno da damo sve od sebe i da ginemo na terenu kako bi probali da održimo taj status KLS-a, da budemo tu i sledeće godine. Mi ćemo morati da napravimo neka dva brejka, da imamo neke dve pobede u narednih 8 kola i stvarno bih pozvao sve ljude da dođu i da nas podržu što većim brojem. Dakle, uoči dolaska Vršca da predstavimo ekipu koja ove godine, ove sezone ima 12 pobjeda, u vrhu je tabele i po rezultatima je jedan od krupnih izazova. Kako uzvratiti Vršćanima u subotu? Kao što znamo, već smo imali prilike da živimo sa ekipom Vršca. Sjajna ekipa, znači oni se takmiče u B-ABA ligi. Imali smo prilike, znači, dosta mlada ekipa koja dosta trči, dosta agresivnosti, želje i volje. Očekujemo, znači, jaku utakmicu. Objektivno oni su favoriti, ali mi pored svih problema, znači, što imamo i igračkog kadra i same igre, mislim da možemo da pružimo dobar otpor, a i samim tim da izađemo kao pobednici u ovom meču. Ekipa, znači, spremali smo se cijele nedelje za ovu utakmicu. Očekuje nas, znači, sa dosta, samo treba malo više koncentracije, želje i volje i da pokažemo gde je naše pravo mesto. Šta možemo da izdvojimo kao, ne prednost, ali onaj potencijal naše ekipe da bi ova bitka za bodove bila, da kažemo, realna? Pored pojedinaca kao što su, recimo, Komlen, koji su međuvremeno vidimo i po statistici istakao na nivou ligi, jedan je od najkorisnijih, najbolji skakač i tako dalje. Šta su još prednosti? Prednosti naše, kao što i trener Kusmuk traži, znači, naša agresivna igra, jer mi smo, da kažemo, relativno niska ekipa, jer nemamo klasične petice, uglavnom svi, znači, svi možemo da igramo sve pozicije. Tako da naša je prednost u tome, znači, agresivna odbrana, skok u napadu i tranzicija. Tu u tim poljima očekujemo boljitak. Ako uspemo to da realizujemo
u koševe i da uspemo da odbranimo njihove napade i ofanzivne skokove, mi možemo da se nadamo pobedi. To je praktično i običajanje kragujevačkoj publici, jedno obraćanje da. Njima za subotu. Želim znači, da pozovem sve ljubitelje košarke, iako je ovako stanje, što, znači, da kažem, posljednji smo na tabeli, želim da pozovem sve ljubitelje košarke da dođu, da nas podrže, da ostvarimo ta dva brejka, da bi ostvarili klubski cilj, a to je da ostanak u KLS Ligi. Koga bi istakao u ekipi Vršca kao najopasniji igrač? Pa ima, znači to je šuter Kutlešić, onda Đole Simeunović, oni, da kažem, to su momci moj godine, znači 23 godine, koji su dugi niz godina već igraju u ozbiljnije lige, od njih, otprilike njih trebamo da zaustavimo da bi se nadal neko pobedio.